Aj, dobar dan želim. Danas je došlo vreme da se farbamo. Ili ti da skinemo ovu šargarepicu, žutu, narandžastu, fuj, sa glave. Znači, na tržištu ima jako puno proizvoda i ja sam sad tu malo radila neki research, istraživala svašta nešto. Ono što je sad fancy, in, cool, je da budete srebrnkasto sivi, onako fino platina, znači kao što bakice. I zato uglavnom ili se koristi farba, ja farbu baš ne volim ili ovako se farbam, znači to mi je onda preagresivno, kosa se isuši i svašta nešto, ali ovo što sam našla, svi preporučuju i kažu da je strava, a baš ćemo vidjeti da će ovo narandžasto da pokrije, je šampon. Znači, koristi se tako što se pere kosa s njim. Fnola, no yellow, fanola ili fenola, kako god pročitate. Znači, ide redovno. Pranje kose vašim šamponom, ja imam isto strava šampon koji ću vam isto preporučiti, za mene najbolji šampon na svijetu. I onda drugi šamponiranje je sa fenolom i onda stavite masku ili kondišnju ili šta bi želeli. E sad, znači, moje kosi je sad baš potrebno možda i jedno farbanje, ali nisam htjela to da uradim da biste baš na ovom najgorem primjeru mogli da vidite razliku. Sad, razlika. Moja kosa je, na primjer, ovako. Ovako, ova narandžasta, a trebalo bi da bude ovako lijepa. Tako. A ono što se nadam da sad ću postići svojim nojelo je da bude ovako malo sivkasto, moderno, zdrava. E sad, pokazat ću vam sve kako ide. Oni kažu da se drži par minuta, dva, tri. Ja se držim tri, naravno. Da to bude dobro sve. I kad isprem, on ću se sveniram, da vam odmah mogu da pokažem rezultat. Znači, fanola. Nisu mi platili produkt da ga reklamiram. Znači, ovo je čisto moja dobra volja da budem vaš pokusni kunić. I da vidimo da li to uopšte funkcioniše. Pošto sam koristila par produkata koji nisu baš nešto pokazali svoje efekte. Znači, idemo da peremo kosu, da vidimo šta će da se desi. Prva faza je gotova. Znači, oprana kosa radovnim šamponom. Obećala sam vam da ću vam pokazati moj favorit među šamponima. Možete ga kupiti u DM-u ili Liliju. Mada, posljednji put ga nisam našla ni u jednom DM-u. Nadam se da ga neće ukinuti, jer je stvarno, znači, za mene najbolji šampon. Ja sam verovala pre da su šamponi bez veze, nema veze koje uzimate, ali se onda pojavio on i promenio moj svijet. Fnula. E sad, da li trebaju rukavice ili ne trebaju rukavice, vidjet ćemo. Pošto je to ljubičasto. Ljubičasto, ne znam da možete da vidite da mi ne isturi na... Sad kad se ofarbam i ruke i sve, budem kao za Božić. Dobro. Još malo. Tegli se. Nekako je... ima strukturu gela, znači rasteže se. Što morate pasiti da vam ne uđu u oči kada razdvojite, jel? E sad, znači, u fazonu je to šampon sa kojim perete kosu. I sad to tako ostane. Ja sam rekla 3 minuta. I gledat ćemo sad. Opraću ruke da vidim što smo uradili. Da vidite da li će vam trebati rukavice ili vam neće trebati rukavice. I neće vam trebati rukavice. Nokti ok.
Malo jeste to nešto tako posivilo, ali je ok. Znači sad rekli smo 3 minuta držimo i onda ispiramo. I onda vam se javljam da vidite kako funkcioniše. Znači, prvo šamponiranje običnim šamponom, drugo šamponiranje sa ovim. Napenite i ostajte 3 minuta. Ja nisam videla još. Zajedno ćemo da gledamo. Koliko vidim ja. Vrhovi jesu sivkasti. I ovo je malo dobilo tamniju boju, ali vidjet ćemo, nije baš da sam nešto impresionirana. Kad se osuši, pokažem vam. Da ja sam malo, uglavnom, s obzirom da je moja kosa znači bila u najgorem stanju, ovo vam je najbolji rezultat koji možete dobiti za to. Vidimo se kada osušim kosu. I evo ga, krajnji rezultat. E sad moram da priznam da izgleda osvjetljenje u ovoj sobi baš i nije najbolja, ali se vidi razlika. Ove, ono narandžasto je nestalo. Možda ovdje malo u korenu, ali kažem vam da osvjetljenje u sobi ovoj baš nije idealno. Što bi mogli možda ovako da probamo sa lampom, da vidite da to baš i nije tako kako vama izgleda. Dobro je. Dobro je. Mislim, ne farbate se. Znači, faktički je stvar samo pranja kose. Ne znam da li bi, da sam malo duže držala, to možemo isto isprobati. Znači, 3 minuta sam držala. Da sam malo duže držala, možda bi isto, možda tamnije postalo. Ali uglavnom, ono žutilo je nestalo. Fantastičan proizvod. E sad, što se tiče mokamina, nismo baš dobili ovu sivu boju, ali smo dobili ovu lipu, lipu, lipu bojicu. Meni se sviđa. Znači, velika ta, veliko pakovanje, manje i veće pakovanje da kupite, možete naručiti online ili ih nema u ovim standardnim drogerijama, a je oko 10 evra veliko pakovanje, ali imat ćete ga jako dugo. E sa manje pakovanje, mislim da je oko 400-500 dinara, zavisi gde kupujete, i bupola je manja, ali možda vam je i to sasvim dovoljno. U svakom slučaju, ako želite da isprobate, uzmite to manje pakovanje, ja sam odmah uzela veće, zato što sam čula da je fantastičan proizvod i mogu da kažem da stvarno jeste fantastičan. E sad, jedino što moja zamerka je jedina, možda to kod drugih nije tako, malo kao da mi je suva kosa. E sad, postoje, znači, od fenola, ja sam koristila šampon, a možete da koristite i masku posle. Verovatno, to isto pojačava efekt, ona isto tako nešto ljubičasta ovo, ono. Verovatno, pojačava intenzitet srebrniteta. Možda ću, sad kad mi se ovo tako sviđa, možda probam i masku. Ili mi možda neko sponzoriše. Znači, možda fenola pošalje ili neka kuća koja se bavi time da mi pošalje produkt, pa ću da isprobam. Da. Još jedno što sam žela da vam napomenem. Znači, moja kosa je bila u katastrofalnom stanju što se tiče farbanja. Mislim da na blajhanu kosu i na friško farbanu kosu je mnogo bolji efekat. E sad, u sljedećem videu, jednom od sljedećih videa, ću, ovo je moj Jorki, ću da probam da se sveže ofarbam i onda da stavim fenolu da vidimo kakav će efekat to. Međutim, ovako, znači, što se mene tiče i vi kao što vidite ili kao što ne vidite, ali evo, kao što vidite, za svaku preporuku i što se tiče para, niste ih bacili ako kupite. E sad, na vama je da probate i da odlučite. Što se mene tiče, ja preporučujem. Hvala vam.
za gledanje, za vaše vreme. I sada mora da se kaže, znači ono, ako želite me zapratite, zapratite me, jer meni to puno znači, vama samo jedan klik. Ako hoćete nešto skomentarišati, skomentarišite, ja ću vam se javiti. Ako vas nešto zanima, pitajte. Tu smo, a Lapačać uvijek pomogne. Ćao!